kad budeš snimao, snimaj ovdje, a sad s ove strane peskač sunce ti je već. Pa šta je oko drveća, Ivice? Ali šta je? Pa šta je ovo? Pita svog Srbina što je prodao je prasad, bogat. Pa nije Srbin. Šveda. Odakle tebe kopija kaseta? To od mene snimio? Moram. Aha, pa moraš mi dati. Ti ostavio Juši, rijek, sve. Tak pečemo mi pečenci za te božićne blagdane. Tu sam ja. Ko ste, gospodine? A ovaj što mene otak gleda, to je Mićo. Joj, trebalo doći, da ostao sam Gudasku, čekaj. Ajde. On ti je inače iz Dragočaja. A ovaj što ovdje ponije dasku, to mi je brat. A mi smo iz Motika. Da, iz Motika, da. Odakle ste vi, gospodine? A mi smo malo iz centra dole, iz Zalužana. To je centar. Centar. Čega? Mi do prodavnice odemo pješke, ne treba nići autobusom. Aha. A gdje je prodavnica? U šumi, ja. A šta je ovo ovdje? Janjetna? To je neki hajceki. Gdje sam majstor? A ovo su sve montirali i režirali ova dvojica momaka. A mi sam nismo lijepi, mi smo i pametni. A pamet je na visokom nivou. Evo ja okrećem ovaj pasal, ovdje mislim... Okrećeš ti kurac moj. Sad ću mi malo i na moju stranu. Kod tebe je zakon, ti moraš na šta hoćeš. Već piješ piju. Aj puna žilu, jebe, ne pijem ja ko ti onu pravu, ja pijem ovu 2,8, seljačku. Da vidim malo elektroniku. Ja ne znam kako se ovo spojio, a sad? O jevo ti slav. Da se pohvali nešto, sve je tu kablovo. Sve radi. Hrvatski dom. Načino auto. Znam ja to samo šemice me radi. Šemu pa, gledam. Ide li majstore? A? Ko nabije taj dobije, jel? Dobro ide, dobro. Ide li dobro? Ide dobro. Mićo, pošto si ti domaćin ovdje u ove hrvatskom klubu, šta imaš ti da kažeš? Evo ništa, ja ću malo uzeti ugljen na ovaj zadnji batak. Znaš, si da kažeš po svojoj odbrani. Ne sviđa mi se ovo zadnji batak, ima kaže posao. Sad ti nije pretrpaj. A kad te budu trpali naš dvor, Nemoj da kapnje svinjeta na našu ugljen. Nemoj da kapnje. Nemoj to neka. Ovo je super, ja sam krenuo namjerno malo vam između. Pa znaš ti, kuda, ja ne znam. Nisam ja tu. Znaš ti na čemu nebo stoji. Evo kunac, ovo je moje krase.
Sad mi se... A ovo je Žiško. Bez ušiju. Bez ušiju. A ovo sa drvećem, to je njegov. To je moje. Uzeo je građe tamo sasjeku. Znači, kad je Žižak išao kupovati je prasad i onda vidiš šta je on uradio. To je on uradio, ono što je rana pričala. Vidiš kako ga isjeklo. Osramoćeš me pred Ali neka. Osramoćeš me pred njima, nisam ništa uradio. Nije za njega ni znao s križnog puta kad se vratio. Ja. Evo, hoćeš ga čut malo. Evo ti ovaj stariji, pošto on kaže pametniji malo. Ako. Ide dobro, peče se dobro. Da. Ja. Jest. Je, upravo si. Da, nisam pitao nego on. Ja. Ja ću te čekati. Pozdravljam. Sad je čovjek isto. Ona sam se bavila, ti si imao papira, obećava sve živo tamo, malo kad je trebalo dođi, ustane uvijek u čini. On isto tako, šta traži živara, mi onda uzeli to za zavezivač i ponovo. Ja rekao, i on gaje, on ne zna, jel on što radi, on radi tako. Na spolove i on je vidio kako zna. Ja sam sam raspomenio. Ne, oni to ne znaju, onda ih moraš sve u tančine. Sam je jedno slovo ispustio. On je tebi komplet sve prejebu. On ne znaju, Ali nemaš ti zahtjevati jebuga ti, jel taj je dovezao, on je iz Nortelje dole, taj čovjek. Jospje s njim pričao, nisam ja. Pa Srbije, ne znam. Pa ne, Ja mislim da je Srbije, ne znam. Ali on je dovezao ozdol i... Ko je to?